Leto na Jadranu donosi miris soli i zvukove talasa koji se lome o obalu. More, beskrajno i plavo, pruža spokoj i zove nas da otkrijemo njegove tajne. Među tim tajnama jedna od najdragocenijih je riba skuša. Skuša, brza i okretna, često se hvata na mamac. Loviti skušu nije samo stvar strpljenja, već i veštine. Snažan trzaj na štapu signalizira ulov, a svaki put kada riba iskoči iz vode, to je trenutak čiste radosti. Leto uz more, miris sveže pečene skuše i osjećaj zadovoljstva nakon uspješnog pecanja stvaraju nezaboravne uspomene. More i njegovi darovi pružaju nam trenutke sreće i zdravlja, podsjećajući nas na jednostavne, ali važne stvari u životu. Počinje još jedna epizoda Riznica biljnih vrsta sa Nešom Travkom. Evo nas ispred jednog grma koji mi liči na nešto poznato. Naravno, to je ruzmarin. Dakle, s njim smo se kitili za svadbe, izuzetine za krvne sudove, za pritisak, za srce, kao začin može se koristiti. A meni danas ruzmarin treba za ribu. Dakle, ja i nekad kad jedem konzervu, kad otvaram s ribom, obavezno stavim ruzmarin. Znači, sveži ruzmarin je fantazija. Gledajte da imate po jedan žbun ovako u bašti, da bi mogli da ga koristite dok je svež. Možda se stavi u belo vino, poslije pije belo vino i reguliše pritisak. Dakle, ruzmarin je jedna neizbježna biljka koja treba da bude u vašem okruženju. Ruzmarin je višegodišnja zeljasta biljka koja potiče sa Mediterana, poznata po svojoj izdržljivosti i karakterističnom mirisu. Listovi ruzmarina su igličasti, tamno zeleni i bogati eteričnim uljima koje im daju intenzivan miris i aromu. Ruzmarin je neizostavan deo mediteranske kuhinje zbog svog jakog ukusa koji se odlično slaže sa mesom, ribom, krompirom i raznim povrćem. Također se koristi u pripremi ulja, sirćeta i začina. Osim svoje kulinarske upotrebe, ruzmarin je poznat i po svojim lekovitim svojstvima, poput podsticanja cirkulacije i poboljšanja koncentracije. Evo jedna vrlo korisna biljka, zove se mečja šapa. Imamo dve, tri vrste mečje šape. Evo vidite kakav oblik ima. Možemo da je uberemo. Latinski naziv Herakleum, još od Herakla ovo to ide. Odlična je za nemišnu decu. Može se pije čaj, može se suši, može se ubacuje kao dodatak jelima. Ja ću od nje da probam da napravim prilog. Treba mi mladi listići. Imamo i drugi model mečje šape, gde su ove drške baš onako deblje. Ako su baš debele drške, možemo da ih ispiliramo. Stavljao sam je i za zimu. Ima vrlo specifičan miris, lepo cveta, celog leta cveta, ima lepe, fine, žute cvetiće. Ne bere se teško. Ima je svuda oko nas mečja šapa. Mečja šapa je lako prepoznatljiva po svojim velikim tlanastim listovima i visokim stabljikama koje mogu doseći visinu do 2 metra. Kada se koristi, mladi izdanci mečje šape mogu se pripremiti kao prilog ili dodatak salatama, najčešće uz ribu. Evo me
u mojoj mikrobašti. U ovoj mikrobašti imam tikvicu, luka, blitvu, peršun, krastavac, paradajz, imam i korovsko bilje loboda, ali imam nešto što meni treba sada, a to je list očeg repe. List očeg repe upotrebit ću u jelu, dakle, ne mora se jede samo koren očeg repe, list očeg repe vam je puno hranljiv, dakle, možda bude kao začin, kao prilog, dodatak nekom jelu. Obratite pažnju, šargarepa, evo, miriše na šargarepu, a ne vidi šargarepu. Dakle, ovo mi treba, idemo da kuvamo. Evo, Neša Travka u akciji. Nabili smo meču šapu. Dakle, nju zovu meča šapa zato što ovo lišće liči na meču šapu. Ona je jestiva i vrlo lekovita. Dakle, muškarci, obratite pažnju na ovu biljku. Raste svuda, ima dve vrste, ove drške mogu da budu i deblje. Mi smo nabrali ovaj model, što bi rekli. Ovo ću da stavim u džezvu u vruću vodu. Evo ga. Malo ću ga potopiti. Ovdje imam tri vrste prolinog brašna. Pomešat ću ih i propržat ću ih malo na suvo. A mogu odmah da ih začinim. Stavit ću malo domaćeg začina. Dakle, domaći začin svako može da napravi. Lako se pravi. Odmah ide za biberi ćuti. Pazimo da nam brašno ne zagori. Kad je gotovo? Pa biće gotovo za manje od minuta. Samo da se zagreje i da počne da pušta ulja. Tako će kačamak biti ukusniji. Dobro. Ovdje imamo jednu divnu pečurku, zove se lisičar. Ja lisičare ne sečem, ne perem ih, samo ovako uradim i skidam ih da se oseti ukus. Dakle, nemojte da perete pečurke, izgubit ćete ono najslađe. I dovoljno samo ovako, dakle, ne treba seckanja. Kraljičkom oka pratim kukuruzno brašno. Gledam kakva je temperatura. Temperatura je zadovoljavajuća. Evo, lisičare su spremne. Dakle, miriše na pečurku. Ovdje je skuša. Skuša je najbolja na skari. Spremio sam ruzmarin. Ruzmarin ide u svaku skušu po jedna grančica. Ja ribu inače ne solim pre, zato što znam da so izlači vodu iz ribe i onda riba hoće da bude suva. Gde je ta peta, pošto sam pet skuše namenio. Stavit ću malo ulja. Ovo je fino na oko. Skušu stavljamo prvo na grbinu, što bi rekli. Glava u glavu, mada nemaju glave, ja uvek očistim glavu i rep, to mi nije potrebno.
Mislim da je vatra malo jaka, tako da ću da ohladim ovo ispod skuše. Gde plašim se što ovaj pepeo leti, to su soli i minerali koji su došli u drvo iz zemlje. A stavit ću malo vode, voda je vruća. Odmah ću promešati da ne bi imao grudvica. Ne bi bilo loše da obrišem ruke. Naulio sam se i ja. Kačamak od tri vrste brašna začinjen ekstra začinima. Samo treba se meša, pazimo da ne zagori. Meču šapu smo poparili. A, može malo da zagasimo vatru. Evo kako izgleda meča šapa, znači ništa posebno, još jedna biljka koja raste tu oko nas. A, do sada nismo primećivali. Drške mi ne trebaju. Odmah ih bacam, idu u organsko đubrivo. A ovo ću da se seckam sitno. Dakle, muškarci, pazite, ovo je izuzetna biljka. Još je Herakle koristio. Što sitnije, moram da pazim kačamak. Dobar je. Samo treba se meša. Mogu da dodam malo ove vode od meče šape, sa ukusom meče šape. Primetili ste, prvo ribu pečem, što bi rekli, na grbinu. Onda ću da okrenem malo levo, malo desno. Nisam je solio, zato što znam da so vuče višak vode u organizmu. Došlo je vreme za malo ulja u kačamak. Stavit ću malo lisičare. Dakle, umerenost je majka svakog jela. Još malo vode sa ukusom meče šape. Imam osjećaj da ovde fali malo soli. Riba ide na drugu stranu. Evo, već je dobila finu boju. E, sada mogu da posolim ovaj kraj koji sam prvo uradio. Evo, kačamak je gotov. Idemo meče šapa. Dakle, jedna biljka, izuzetna biljka. Evo, to je to. Nije nam mnogo trebalo. Gotovo je, puši se. Probat ću. Palim još malo soli. Malo soli. Sve to dobro promešamo. I, kao što reče moj drugar, nemoj da se sekiraš. Ako u jednom jelu imaš tri boje, dobio si. Treba će mi beo luka. Radimo prelev za ribu. Kariško moka, pratimo situaciju na roštilju. B
beo luka, neću da preterujem s belim lukom. Ovo mislim da je dovoljno. Ovde će mi biti preliv. A umesto peršuna odabrao sam nešto zeleno, liči na peršun, a nije peršun. Ovo su listovi od šargarepe. Dakle, listovi od šargarepe su vam dosta hranljivi. Nemojte da ih bacate, samo ih lepo obradite i imat ćete jedan zanimljiv ukus. Ovo možete staviti i preko bilo koje salate. Evo ga peršun. Idemo malo soli, malo ulja. Sad ćemo uljem da zatvorimo ovo što smo seckali. Lagano promešamo. I imam osjećaj da ovdje još nešto fali. Fali limunov sok. Dakle, jedno osveženje za skušu. Evo ga. Preliv smo završili za tili čas. A da bi ovaj kačamak još bio neobičniji, stavit ću semenke suncokreta. Dakle, ima jedno nevidljivo iznenađenje koje se ne vidi golim okom, ali će osetit će se. Skušo, kako stojiš? Odlično. Idemo dalje. Kakva bojica. Dobro, dobro. Evo ga. Sigurno se pitate šta će mi ovaj kamen, pa da drži ribu. Pod određenim uglom. Evo ga. Sada opet mogu da posolim ovo što nisam solio. Dakle, riba je gotova, kačamak je spreman, samo trebamo da pristupimo serviranju. Ovo izgleda fantastično. Dakle, unutra je suncokret. Evo su ove divne lisičare. Nevidljiva snaga mečje šape u ovom tanjiru. Skuša. Evo, jedan lepi komad skuše. Ide ovaj divan preliv. Možda još malo soli. I što se tiče mečje šape, skuše, lisičara, kačamka i nevidljivog suncokreta, to je to. Prijatno vam želi, nešta travka.